Ovi videi, naravno, kad isečete, ovo sve se uništi laserskim putem, jel da? Ja sam Mišo Babić, stand-up komičar i ovo je moj omaž Shane'u Gillisu. Ja se bavim komedijom 8 godina. Ukrasti nečiju foru je najveći greh. Ali, svačija komedija uključuje mnoge elemente koji su omaž ljudi iz naših života. Kako podsvesno krademo nečije rečenice, fraze u društvu, kako se govori, pa tako malo nešto kažeš na bini. Ali nešto što sam ja primetio da ja radim, a onda sam i svesno odlučio da nastavim to da radim, je Shane Gillisov pokret ruku, njegova neverbalna interpunkcija. I često drži ovako mikrofon i govori foru i na kraju uradi. But also I took a picture with him and I posted it and people got upset about that. What the hell? Pa uzira i govori, da, to sam rekao. You're crazy. Je moguće da onda sam ja primetio, gledajući video svog nastupa, da ja to radim. Kao ispričam foru i onda kao, to je neka moja interpretacija tog pokreta. To je kako ja doživljavam, jer znate, kad čak i da pokušate nešto da uradite isto kao druga osoba, ne možete. Tako da ovo je moja interpretacija tog pokreta. Novim simfonijama. I on je rekao, gotivne su mi sve, ali najslabija mi je peta. I bilo mi je slatko, kao na neki način jeste, eto, kao upravo ovaj segment što se zove omaž Shane'u Gillisu. I najjače od svega što, kad bi ovo Shane čuo, bio bi u fazonu, to je jako gej što si sad uradio. Ovo je baš omaž seksualno sa tvoje strane, molim te prestani. That's gay, bro. Tako da, i onda bi uradio, prvi put kad sam video Shane'a Gillisa, pomislio sam, evo čoveka koji se ne plaši da kaže šta misli, sve što neko drugi bi hteo, ali možda ne sme, svima pristupačan, a opet jako jedinstven i originalan. I na svakom podcastu gde ga gledate, na svakom showu uvek je onaj bukvalno batica iz kraja koji je nekako najsmešniji i najgotivniji od svih. Da li bih se oprobao u tim stvarima? Bih, u nekima već jesam, ali ne zbog Shane Gillisa, nego zato što je to su te sve stvari koje su bliske komediji. On je sad i u jednom Netflixovom showu, odnosno seriji Tires i Gume, veoma drugačije od svega ostalog. I isto i drugačije, ne znam kako da opišem. Ja mislim da smo mi jako suprotni. Ili makar je on uspeo da prevaziđe šta god da je ovaj demon u glavi koji te konstantno sputava, on je mogao njega da učutka i da bude svoj. A ja sam suprotan, ja toliko sebe teram da nešto budem smešan, budem pametan, budem ovako, i nemam taj, što se više trudite da budete smešni, to ste manje smešni. Što se trudite više da budete šta god, to ste manje, to isto. Okej je da budem ja i okej je da budem debil i mental, ali opet da budem dopadljiv. Eto. I to je nekako kako ja doživljam Shane'a Gillisa generalno i verovatno zašto sam ja podsvesno to pokupio od njega. I ako ikad dođu drugi komičari, vi njima kažete Mišo je do jaja bio sve iz prve rekao. I znaš koliko je, znači savršeno, neverovatno, baš je lagano s njim sarađivati i uopšte nismo ostali bez sna, dečko od 6 ujutro budan, ali nema veze. Ne, uopšte nismo ostali bez sna i nerava, nego... slažete se s tim, okej. Take 953, zato što bih hteo da budem više opušten. Sam bio više opušten, ne bi sad bilo 6 ujutru, a počeli smo da snimamo u 10.